Ćao drugari! Priča koju ću vam sada čitati zove se Nevolja sa sankama. Mala zečica Sara ima nove sanke. Sjajne su i zelene i ona veruje da su brze kao strela. Mogu li ja da se sankam s tobom? Pita je zečica Vanja. Ne, kaže joj Sara. Niko ne sme da se sanka ovim sankama osim mene. Sara stazom vuče svoje sanke. Maca joj maše iz svog dvorišta. Ideš da se sankaš? Pita Maca. Sara klima glavom. Pa mogu li ja sa tobom? Ne, reče odlučno. Ti nemaš sanke, a na ovim samo ja smem da se vozim. Kada je Sara stigla u podnožje brda, videla je Miša. Hoćeš li da ti pomognem da odvučeš sanke na vrh brda? Pita je Miša. Možemo posle zajedno da se spustimo. Ma ne, odgovorila je Sara. Ja se sankam sama. Sara je odvukla sanke na vrh brda. To nije nimalo lak posao kada nemate nikog da vam pomogne. Taman kad se popela na vrh i stala malo da se odmori, sanke su krenule nizbrdo. O ne, povikala je Sara gledajući svoje sanke kako jure same. Potrčala je da ih uhvati, ali se saplela i pala u sneg. Stigle sanke tek na samom dnu brda. Upravo tada Sara je videla svoje drugare kako se zajedno igraju. Izgledalo je kao da se divno zabavljaju. Sara se rastužila. Sankanje nije nimalo zabavno kad se sankaš sam, pomislila je. Potom je sela na sanke i krenula da se pridruži drugarima. Žao mi je što nisam htjela da delim sanke sa vama, priznala je Sara. Da li dalje želite da se sankate sa mnom? Pa naravno, povikali su svi u glas. Potom su se popeli na vrh brda, a Sara i Vanja sele su na sanke. Maca ih je jako gurnula. Drugari su se silno zabavljali celo popodne. Vukli su zajedno sanke na vrh brda i potom se spuštali. Sara je bila srećna što je odlučila da podeli sanke s drugarima, a i oni su se tome veoma radovali. Srećna Nova godina!